I ne vreš to, želimo dokazati da treba ona biti dobra radi sebe, ne radi čovjeka. Jer kaže, ako je žena jedan sat pokorna čovjeka, to je vrijedi po 60 godina je vlada. Ja kažem, drži sat i crkne, odmah imaš. Ne da je sat. Ovo je zbog knjiga, govorim. Ne, ne, ja imam, njemu korist govorim, samo sat. Jer mi se reko čitav život, ja sat rekao. Da bi se radila, ovdje je problem da li žena želi sebi dobro, ili želi čovjeku dobro. Boga ona više voli. Kad ja, recimo, zajedra ispećem kavu ženi. Prvo, ja sam dobar čovjek, drugo, ja sam se vapio za radu, žena ima ništa. Ja vidim svaku jutru to radio, žena nema i nigde, ona ima. Pa je, šta je sad bolje? Da slušamo kroz bovina. Znači, blago papčarno, to su nakon i putne, ali nema žena ništa. Ja sam to rekao da ovdje sad volim i ponovo, zbog tog zvaja godinu tvoji žena. Rekao, žena nije dužna, ništa uće radi. I odmora kako je, kako da proti žena priča? Ništa, ona sve me jedno rekao vodicu. Šta mislite koji? Ne mora ni kada ispać, ne mora ni vaš vratit, ne mora ni skupat, ne mora ni ofrat, ne mora ništa. Neće biti pitana što nije ništa ti vrlo. Ali se za jednu obavezu biti pitanje čak i probiti. Samo za jednu obavezu. I ako ta bude dobra obaveza, vam je više nebitno ko šta radi. To je kad je čovjek pozove u postoji za intimne odnose da ne odbije. Ako to prisvenje, nebitno je ko će kao, kad čak ono odbije, nema mi daviš, to će kao kad je odbio. Jel ti se sad razumiješ? Jel ovo štetno za žene? Nije ono štetno.